501 osnovne škole Vuk Karadžić iz Ćuprije i deo đak novinarske sekcije naše škole. Danas se nalazim na Sokolskom domu gde naši drugari teniseri, članovi teniskog kluba Slavija, imaju trening. Teniski klub Slavija osnovan je 1926. godine, veoma je aktivan u razvoju takmičarskog sporta i škole tenisa. Trenutno više od 15 učenika naše škole su članovi ovog kluba. U njihovom napretku pomažu im treneri Milanka Miljković, Mladen Miloš i Saša Stančar. Nešto više o samom klubu reći će nam trener Milanka Miljković. Trener teniskog kluba Slavija. Evo, Iva je nešto više rekla o istorijatu našeg kluba. Znači, klub postoji od 1926. sa nekim prekidima, sada aktivno radi već punih 10 godina, koliko sam ja u njemu. Inače, što se tiče takmičarskog tenisa, tu smo nešto malo za ostatku, ali ga radimo. Znači, najviše radimo školu tenisa i radimo rekreativni tenis. Znači, grupice dece koje kreću negde sa 3,5 pa nadalje su moj resurs, a ostali treneri se bave, znači, generacijama koje su nešto starije i aktivnije. Naša škola. Zdravo, Ana, koliko dugo treniraš tenis? Tenis treniram 3 godine. A zašto si odlučila da se baviš tenisom? Gledala sam od svoje sestre kako igra tenis i ja sam želela da naučim da igra. Koliko puta nedeljno imate trening? Grupne treninge imamo 2 puta nedeljno. Sa nama je i Sara. Zdravo, Sara. A koliko dugo treniraš tenis? Ja treniram tenis 3 godine. A zašto si odlučila da se ti baviš ovim sportom? Pa zato što sam vidjela Anđelu na turnirima kako igram, pa sam ja rekla mojoj mami da i meni. Koji su tvoji omiljeni teniseri? Reportažu pripremila Iva Dejković, učenica 501 osnovne škole Vuk Karadžić iz Ćuprije.